na ramenu, a Škaljo, koji nije skidao šešir iz glave ni kad je spavao, veli on meni, noćas sam sanjao da će me ubiti. I smije se ko lud. Tog jutra ga je okačio metak. Jebi ga. Ima snova koji se ostvare. Evo, to je njegov šešir. Slavonci vole šešire. Ako me ubiju, uzmi ga ti. Taman. Kad budem mu davao kćer, ako ovo preživimo, zvaću. Stari, držim te za riječ. Biće 300 ljudi. 2 dana ćemo slaviti. Pošteno. Čuj. Ako bude nesreće, nikad se ne zna. Otiđi do mojih. Reci ženi i čeri da sam puno mislio na njih. Samo malo. Evo adresa. Ali stari, sve će biti okej. Sve će biti okej. Tamo bi moglo biti jedno okupirano selo. Idem ja provjeriti, može li se proći, ti ostani tu. Držu se. Ti onaj s kojim si bežao, a? Bra. Ajde, Zenga. Ne brini, cura. Zakopat ćemo ga ujutro. Da nam ne usmrdi selo, a? Ti ćeš noćas lepo da se provedeš. Ne boj se. Mi smo fini ljudi. Je li voliš spredaj ili od zada, ha? No ga jebot. Ajde, skidaj gaće, skidaj gaće. Jebot, gledaj Steo, a? Skidaj gaće, skidaj gaće. Boj se. Što držiš, Uživaj i pevaj. Došli onu našu. Ti nisi imala čoveka ko moj kum. Kalašnikov, bre! Kalašnikov! Tako, deri, kume. Mesečina, joj, pumpaj, kume. Mesečina. Izlazi brže! Čekaj, stani, čekaj tu. Počekaj. Ubili su mi brata. Idemo brže. Puno ih je selo. Lezi! Bježmo. Izlazi! Idemo! Življe se, pristaje! Dole gre! Pa guraj ga, jače, pička ti! Majore, došli su novinari. Koji novinari? Strani. Televizija BBC. Gde su? Na 200 metara odavde. Traže komandire. Jesi vidjela? Ne puštajte ih.
Recite im da vodimo borbe s ostacima neprijateljske ustaške vojske. Ne možemo novinarima da garantujemo bezbednost, razumeš? Razumem. Vraćajte tu u grad. Niko ne sme da priđe ovdje, razumeš? Niko. Ovo je rat. Razumem. Šta čekaš? Voleo bi da sam njih video kad se ratovali u Normandiji. Jesu li im novinari trčali za petama? Nećete ni ovdje, gospodo, ni ovo vaša kolonija. Ko ih je opšte pustio u Vukovar? Viša sila rado, međunarodno dodvoravanje, izigravamo pizda da se dopadnemo tim guzonjama iz Evrope. Ali ima i to neku meru, neku granicu. Neće mu pizde biti do veka. Još malo pa smo gotovi. Dobro. Postroji vojsku. Reci im ono što su vidjeli, nisu vidjeli. A ono što niko nije video, nije se ni dogodilo. Razumeš? Razumem. Još malo, još malo, još malo. Blago. Gdje smo? Jesu Vinkovci? Vidim daleko vode. Ti vidiš to? Ne vidim. Pas! On studira psihologiju. Psiholog? Šta se tu uči? To je nauka o čovekovom duhovnom stanju. Lepo. I kako bi ti, kao psiholog, mene opisao? Pa, vi ste odlučan. Vrlo odlučan čovjek. Hoćeš da kažeš, sečem glav. Pa znaš, momče, policajac bez čvrste ruke je za dečije jasle. Da ljulja bebe. Tako je. Razumijem. Majore, za vas. Da. A gotovo je, već zakopavamo. Razumijem, pukovniče. A da, kapiram, uredit ćemo ima da bude rajski vrt. Šta kažu? Da. A da, htjeli su da dođu i ovdje, ali sam ih poterao, pa nije svadba. Ratno je stanje. Da, razumijem, pukovniče, zahvaljujem. Još nešto, ako smijem da pitam. Da li bi ovi moji vojnici mogli danas dobiti malo bolji ručak za nagradu? Da, i malo vruće rakijice. Da popiju. Da, vredni su bili. Zahvaljujem, pukovniče. Razumijem, novinama ni reči, nek pišu šta hoće. Da, razumijem, hvala. Možeš ići. Ovog filozofa više ne dovodi na streljanje. Suviše je mek. Majku im jebem novinarsku, već su noća zvali pukovnika i pitali zašto ubijamo ljude iz bolnice. Otkud znaju govno? Imaju špijune. Trebalo bi vidjeti ko to živi. Sutra ću ja to da pročešljam. Samo politika može za 2 minuta da napravi više nego
1000 tenkova za 3 mjeseca.